Zaposleni su ogorčeni jer se ništa ne rešava i svaku najavu dolaska izvršitelja sve teže podnose. Posao trpi, a rokovi za njihov završetak ne mogu da čekaju. Radim 35 godina ovde, baš u ovom pogonu. A ovo danas, ja ne znam šta kažem više, ovo smučilo mi se, baš me čudi da niko ne rešava ovaj problem naš. Ovo je ipak državna firma, a sud se prema njoj ponaša kao ne znam kakvo imovine. Znate. Ipak ne možete vi prodavati tek tako bilo šta, morate se konsultovati kao sud na način, ako je fabrika dužna, onda konsultujete fabriku i pitajte kako da rešimo taj problem. Ovo je strašno šta se radi. Što ne vide sa rukovodstvom kako i šta, bar da se zna šta se radi. Do zastoja u izvršenju došlo je na zahtev kupca, kaže predsjednik industrijskog sindikata. Dodaje da najverovatnije nije došlo do sporazuma sa državom i lokalnom samoupravom i zato su ponovo sudski izvršitelji ušli u fabriku. Danas su izvršitelji pokušali da promene i da zamene bravu, ali to im nije dozvoljeno zato što ponavljam da mi imamo ovde obaveze, ugovorne obaveze, proizvod i moramo da trajno održavamo i po zakonu od Ministarstva odbrane član 14 kaže da mi mora da održavamo trajnu proizvodnju i da ne smemo da prekidamo proizvodnju. Mi smo 12. aprila dobili novu dozvolu ovoga puta na 3 godine. Sporno je, kazao je Đelić, što je predmet izvršenja objekat koji se nalazi pod zaštitom Ministarstva odbrane i u kome se nalaze mašine i oprema velike vrednosti. Sudski izvršitelji duže od godinu dana pokušavaju da uđu u fabriku i naplate dug od poravnanja sa jednom čačanskom privatnom firmom. Dug je od 1,5 miliona dinara, umeđu vremenu sa kamatom narastao na oko 4,6 miliona dinara.